Queres? E para outro obras de Silém? Para outro obras de Silém? Da Sinera Dica? E za to ima argumenta. Veliki. E ti to vrlo dobro znaš. Napasiš mi se kurca. Buda i ja. E, svo balje, prekini sa ono. Što tako pričaš? Koji ti je? A zato što nema ni jedan argument. Zato, mogu ružno da je, nemoj to tako mogu da radiš. Mogu tako da pričam, ja mogu da radim što hoću. Ne koči. Možeš tako, ružno je. Boli me kurac, pokušaš mi kurac. Eto, za to što si rekla, pokušaš mi kurac. I ti sedi tu. Ne. Sedi tu, šta sad ti glumiš? Šta mi ti glumiš? Okay. A boli me bre kurac više, znaš? Idem li vas ja usta da si... Mršu pičku, bre, materiju. Slobodno ti mene vređe, pa to govori o tebi, ne o meni. Kad nemaš nijedan argument, ti se tako ponašaš.